od startupa do 3 milijarde procene, koliko danas ima zaposlenih Active Campaign? Danas nas je preko 1000, imamo ofise širom sveta, imamo u Australiji ljude, imamo u Brazilu i tako dalje. Jer promet je ono što pravi biznis, proizvod ne pravi biznis. Odličan primjer ti je dropshipping. Ne postoji proizvod, ali uvek u svakom biznisu moraš da rešiš marketing, prodaju, podršku, pravo, financije. Jedine dve stvari koje uvek imaš. Podatke koje možeš da pokupiš i kada pričaš sa svojim klijentima da saznaš šta je njihov idući problem i šta im treba. 2016. su nam investirali u seriji A, smo dobili $20 miliona, tada je firma procenjena na 100 miliona. Kada zaposlim čoveka, zamisli on je na pretplati. Zamisli on došao čovek po platu svakog meseca. Što znači da li plaćam čoveka ili plaćam nekog virtualnog agenta, ja znam da ću ja plaćati neku pretplatu, svakako. Samo što će nam AI raditi one stvari gde nam čovek ne treba, a onda ćemo čoveka tačno da stavimo tamo gde je samo čovek potreban, gde kompjuter nešto ne može da uradi. Mali biznis pojavi ispred investitora i pričamo o tome šta je napravio, a ne šta će da uradi, oni šalju pogrešnu poruku investitoru. Idem u banku da stavim pare na oročenu štednju i odmah ćeš vidjeti šta znači biti investitor. Ne zanima me da li su zelene ili crvene stolice u banci, zanima me koliko brzo i koliko para ćeš ti meni da vratiš. Tačka, kraj priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam vaš domaćin Vladimir Stanković. Najveća biznis konferencija u regionu se približila 2. i 3. april u Novom Sadu. Preko 2000 preduzetnika na jednom mestu imat ćete priliku da upoznate, čujete i učite od najpoznatijih gostiju podcasta Biznis priče. Svi učesnici konferencije će dobiti pristup specijalno dizajneroj aplikaciji gde ćete moći da kontaktirate sve učesnike konferencije i to pred konferenciju. Za sve naše gledaoce spremili smo 50 € popusta po karti, a to možete iskoristiti tako što ćete ukucati kupon Biznis priče na stranici za kupovinu, link se nalazi u opisu. Neko skaliranje, dalje neki level up. Ako ćemo da krenemo. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Danas u podcastu imamo jednu svetsku priču, uspešan startup kompanija Active Campaign koja je došla od startupa sa 5 zaposlenih do procene od 3 milijarde. Danas je moj gost Miloš Srđević, nekadašnji operativni direktor Active Campaigna. Miloše, dobrodošao u Biznis priče. Bolje te našao, hvala na pozivu. Rekao sam, od startupa do 3 milijarde procene, koliko danas ima zaposlenih Active Campaign? Danas nas je preko 1000, imamo ofise širom sveta, u nekoliko smo zemalja, u Krakovu u Poljskoj imamo razvojni centar, u Kostariki imamo prodajni, u Dublinu imamo prodajni, imamo u Australiji ljude, imamo u Brazilu i tako dalje. Teško je zamisliti nešto što je u startu toliko malo, 5 zaposlenih, da prođe toliki put preko 20 godina i da danas vidimo to, sve funkcioniše, sve radi, ali vratit ćemo se na taj sam početak, kako je to i preživelo i nastalo, ali ajde i pre te priče da vidimo ko je tvoj neki background, šta si radio u mladosti pre nego što si ušao u karijeru dugu preko 20 godina. Pa ja sam počeo 97. godine da se bavim kompjuterima, tad sam dobio kompjuter kući, jeli? I tad sam počeo da pravim sajtove, onda sam prvo počeo da pravim roditeljima, firmama u kojima su oni radili, drugarima i drugaricama i tako dalje. Pa sam onda počeo da radim i sa tako timovima po Novom Sadu, pravili smo neke programske sisteme, taj CMS sam bio napravio tamo početkom 2000. godine, pa smo imali neki klijent tu i po Srbiji. I onda sam 2005. izvučen na lutriji i tako sam otišao u Ameriku. Tako si otišao? Tako. Prvi put sam se prijavio i zaboravio sam na to i onda kad su me izvukli, onda sam počeo da planiram polako. Već sam se dugo bavio programiranjem, tako da sam odmah krenuo da gledam programerske prilike, imao sam strica u Čikagu, tako da sam odmah gde i svi naši, jeli. A šta si našao? Jesi imao neki plan tamo, ideš da tražiš tamo ili si već ovde našao neki posao? Nisam uspio da nađem ništa odavde. Kao i u svakoj zemlji, kada počne stranac da se javlja, ljudi uglavnom u zemlji ne znaju imigracijne zakone svoje zemlje, tako da kad sam im pisao, oni su samo govorili mi nemamo stipendije za strance i otkačivali su me, iako sam ja govorio da ću doći za par mjeseci i da ću biti tu da mogu da me zaposlim. I to je ono odmah, što kaže, to sam odmah odbacio i onda sam gledao da završim studije, da dam sve ispite i da odem
jer kada vam izdaju vizu, onda imate 6 meseci da uđete u zemlju. Kada uđete u zemlju, onda ste takozvani rezident, kao i svaki Amerikanac. A šta si završio ovde? Ovde sam završio višu poslovnu školu. I otišao u Ameriku, nisi vozio kamion? Nisam. Jedno vreme sam radio kao recepcionar ili ti obezbeđenje, ali to je neuniformisano obezbeđenje, znači nešto slično portiru. Radio sam i noćne i dnevne smene u zgradi poslovno i sedeo sam na ovom šalteru i izdavao ljudima nalepnice kad ulaze u zgradu dobrih mesec i po dana. Je li bilo programerskog posla? Kako si to našao? Pa ja mislim da je bilo, ali da za mene nije bilo. Ja sam imao malo čudan problem sam imao. Kad sam otišao tamo, čim su mi stigli papiri taj dan, ja sam počeo se prijavljujem za PHP programera, što sam tada radio, već, 5 godina. I niko mi nije zvao na intervju. Pa sam ja počeo da spuštam kriterijume i onda sam već počeo da apliciram po tim prodavnicama tehničke opreme, kao naša Tehnomanija, recimo da radim, da pomažem ljudima da kupe kompjuter i te stvari. I onda sam dobio poziv za intervju, to sam umeđu vremenu sam radio kao taj portir, da nešto radim bar. I onda mi je došao poziv za intervju za firmu, da im pošaljem neki moj kod, da uradim neki test i da dođem da se ispričamo. I ja sam otišao, seo sam s čovekom, pričali smo samo malo o tome šta sam radio. Ja sam u Srbiji između 2000 i 2005. sam učestvovao na Poljoprivrede Info magazinu iz domena poljoprivrede koji se slao putem maila, tako da sam imao malo iskustva i sa CMS stranom pravljenja sistema, imao sam i iskustva i sa slanjem mailova. Tako da je to bila neka dobra veza, ja bih rekao, da smo se mi tu vrlo brzo našli i da sam se ja zaposlio na intervju na kom sam u stvari aplicirao prvi dan kad sam dobio svoje papire. Da, prvi dan kad su stigli papiri američki, ja sam taj dan aplicirao u firmi Active Campaign i Jason, čovjek koji je osnovao firmu, je čekao preko mesec dana da me pozove na intervju, zato što kad god je izgooglao moje ime, ja kad sam bio mlad, kad sam pravio te sajtove drugarima koji su igrali igrice, ja sam stavljao moj potpis na te sajtove, a oni su pričali o, ne znam, nija strategijama, one pucačine, timovi, Counter Strike i ta ekipa, pa ne znam kakve puške i pištolje vole. Tako da mi je valjda ime bilo vezano za čudne rezultate, je tako. Ove veće projekte koje sam imao, to sam radio pod timovima, tako da to je, kad neko otvori vidi tim, a kada neko googla stvarno moje ime, iskakale su rakete, zemlja, vazduh i te stvari. Mislim, videlo se da je to za igricu, ali nije to bilo, bilo je poluprofesionalno, da tako kažem. Oni su tada bili mali tim, nepoznati. Da, Jason je tada tražio 2 programera, imao je jednog čoveka koji je bio, kako se to zove, part-time ovde. Part-time? Part-time. Imao je jednog čovjeka koji je radio tu kao dokumentaciju i pričao sa klijentima, znači korisnička podrška, a tražio je 2 programera i onda je zaposlio jednog momka koji je upravo završio fakultet i Javu. On nije bio PHP programer, tako da on vrlo brzo napustio firmu, a ja sam ostao tu i onda sam pomagao Jasonu, radili smo sve i svašta. Firma je u tom momentu već imala 4-5 proizvoda. Jason je počeo tako što on je iz Wisconsina, iz jednog jako slatkog grada u Wisconsinu i on je tamo imao nekog klijenta, nekog provajdera koji je trebao pošalje gomilu mailova i on je napravio softver za njih i onda je uzeo da ga prodaje po principu WordPressa, skini ga sa našeg sajta, plati $99, stavi ga na svoj server i možda šalješ maila. Kao što sa WordPressom možda imaš website, sa našim softverom si mogu da šalješ maila. I imao je on tu još 3-4 aplikacije. Ova aplikacija za slanje mailova mu donosila najviše od svih, tako da je on nju kao čuvao jedno vreme, ja nju nisam ni video do 2006. 2007. Pa da, zato što mi je dao sve ove ostale aplikacije, ja sam njih sve prepakovao, uradio sam im ono što kaže pravu internacionalizaciju, da može se prevede, jer sam se patio već pola decenije u Srbiji da prevodim stvari koje sam nalazio po internetu, pa pošto ti znaš kako nam je specifičan jezik i glagoli i čudesa, tako da smo sredili sve te ostale aplikacije, onda sam posle preuzeo i tu glavnu aplikaciju One to All. I onda je firma
kao i sve ostale firme, bilo je malo kritično 2008. kada je udarila ta ekonomska kriza. A isto je bilo tako mala ekipa, 5-6 ljudi. Pa mi smo dogurali recimo do 6-7 do tada. Mi smo radili, prodavali smo te aplikacije i onda smo radili custom development sa strane. Kao outsource za neki klijenti. Tako je, radili smo i email template ljudima kad im treba, radili smo i customizaciju naših aplikacija. Znači, kad dođe klijent i kupi našu aplikaciju da bi slao mailove, onda ako hoće da je poveže sa svojim sistemom, onda ni zovu nas jer vide da nudimo i to programiranje na sat. Tako da smo, 2008. je baš bila kritična godina i onda smo tada spali na samo nas 5 i to su bili sve programeri, imali smo 2 juniora programera koji su stvari radili podršku i pričali sa klijentima koji su nam kupili te aplikacije naše. Znači programeri su radili tu podršku? Da, samo su programeri bili u firmi, oni su radili podršku, a onda kada bi bilo nešto teže da oni ne mogu da reše, oni bi prebacili meni i još jednom programeru. Kako izgleda ta podrška kad su programeri? Pa, mi smo u startu nudili i email i chat i telefonsku podršku jer smo videli da klijenti jednostavno to traže. Onda uvijek nam je stav bio gde i kada oni hoće da pričaju sa nama, tu ćemo mi da budemo i da im pomognemo, jeli? Jer poenta je da kad već kupe aplikaciju da počnu da je koriste, ako je ne koriste onda, mislim, zašto smo tu uopšte, jeli? Ekipa, pogledao sam analitiku našeg YouTube kanala koji kaže da čak 80% vas koji gledate biznis priče niste subscribe-ovani i ne pratite naš kanal. Ako gledate biznis priče i dopada vam se sadržaj koji pravimo, kliknite na dugme subscribe koje se nalazi ispod ovog videa. Vama to oduzima sekund, a nama dosta znači kako bismo dodatno napređivali naš sadržaj i snimali nove epizode. A to je bio lifetime, znači oni plate 99, ako pričamo za mail, plate 99 i to je to. I to je to, i oni dobiju svoj zip i mogu da ga drže na serveru koliko god hoće, mogli su da plaćaju, to je klasičan model sa verzijama i sa softverom, mogli su da plaćaju podršku da bi imali pristup upgrade-ovima, novim verzijama. A znači imali ste taj model? Da, i to je bilo, većina njih je recimo plaćala i to, ali je to bilo kad mi izbacimo novu verziju, onda oni ako odluče, oni upgrade-uju. I onda smo došli u tu jednu jako zanimljivu situaciju, to je bilo baš tu negdje pre 2010. da su spameri počeli da gnjave internet baš žestoko i onda su se spamovi pojavili i onda su čak i ovi provajderi za primanje poruka tipa Gmail, Yahoo, Hotmail su počeli da prave opasne algoritme da se brane od spamera i onda su mali biznisi imali stvari problem da ne mogu da dostave svoje e-mailove. Oni imaju spisak od 500.000 klijenata, ali kada pokušaju da pošalju sa svog servera, Gmail kaže ko si ti i jednostavno ne dostavi ih. On im kaže da je dostavio, ali se oni nikad ne pojave u inboxu. Tako da je sve više i više klijenata imalo taj problem. Mi smo onda, našli smo konsultante, ljude koji znaju te stvari mnogo dobro, da nam daju par saveta i onda smo počeli da pravimo taj deo da bismo mogli mi da imamo našu infrastrukturu na kojoj bi mogli da trčete naše aplikacije, da klijentima jednostavno pomerimo to sa njihovog stola i da se ne bave time, jer je postalo je stvarno preterivanje, morali su da imaju svoje mail servere, da se bave menadžmentom tih servera, da se bave, ne znam, postala je nova nauka tada ta deliverability, email deliverability, dostavljivost email poruka, znači trebali su im profesionalci u maloj firmi od 4-5 ljudi, nemaju oni resurse za to, tako da smo mi odmah prepoznali to kao priliku i počeli smo da pravimo tu platformu, i onda smo objašnjavali našim klijentima ako vam ovo ne odgovara, ako morate plaćati puno za mail servere i za mail developere, operatere, onda vam je lakše da plaćate pretplatu ovde, mi ćemo da rešimo da vam e-mailovi budu dostavljivi, a to je naravno otvorilo gomilu problema, mi smo onda morali mi da rešimo kako da se mi branimo od ljudi koji hoće da iskoriste našu platformu, da šalju one PayPal e-mailove, ulogujte se. Šta je bio to nigerijski princ? Sva ta čuda, pa bilo je to i prostitucija, i droga, i mislim svako ko pokušava nešto da uradi što ne valja, kad on pokuša, mi smo morali da imamo softver koji to zaustavlja iz mesta i koji im gasi naloge. I onda tako se mi u stvari borimo da bi normalan biznis kao tvoj, recimo kada dođe, da bi mogli da pošalje mailove i da oni stvarno stignu čoveku u inbox i da ti stvarno vidiš da je to neko otvorio, da ti kliknu na linkove i tako dalje.
Kakva je situacija u tom trenutku bila? SaaS biznisi nisu, da kaže, postojali ili su postojali? Jesu već, jesu. Gdje se najviše to koristilo? Tada je čak bilo, ne znam, da li je Photoshop, svi programi su bili, ali kupiš licencu, to je skineš i to je to, može i da se krekuje. Tako je, ti veliki softveri su i dalje bili na tom modelu, ali mislim Salesforce je postojao već od ono što kaže 2000. godine. HubSpot je isto bio tu, bilo je tu dosta firmi koje su naplaćivale to jednostavno. To su firme možda koje su krenule tako u tom modelu odmah i onda zato mi imali smo tokom godina problem da li se zovemo startup ili se ne zovemo startup, jer mi nismo klasična startup priča gde su se founderi seli, dogovorili i sad ćemo napravimo firmu, pa ćemo tražiti investitore i tako dalje. Mi nismo znali šta su investitori, mislite, mi uopšte nismo bavili. A nije vam ni trebalo? Pa mislim, nije da nam nije trebalo. Imali smo mi periode kad je bila kriza, imali smo periode kad nam je trebalo para, ali operisali smo apsolutno kao i svaki mali biznis. Odemo u banku, tražimo kredit, dobijemo nepovoljan kredit, ali mi znamo da nastavljamo da radimo i vidimo da tu dolazi sve više i više klijenata, jer nije poenta ni bila samo u proizvodu, nego i u tom drugom delu, u usluzi, jer nije poenta samo napraviti proizvod, nikoga neće koristiti ako ne mogu da dođu do njega, ili ako ne mogu normalno da ga koriste, ili ako počnu ga koriste imaju problem, onda ako nema neko da to pomogne, onda opada poverenje u samu aplikaciju, a mislim, to što Amerikanci zovu experience, to iskustvo sa našom firmom uključuje i proizvod koji prodajemo i uslugu koju nudimo. A ta usluga je znači kako prodajemo i kako uslužujemo korišćenje naše aplikacije. Koliko ste vi tada imali korisnika klijenata u toj fazi dok ste još radili tako licenca 99? Pa imali smo recimo par desetina hiljada po celom svetu, zato što firma je uvek bila globalna. Mi smo pravili sve na engleskom, radili smo, sve smo gledali da izbacujemo. To je taj self-serve model u kojem smo gledali ako nešto radimo više od 2-3 puta, da odmah to izbacujemo napolje i da svako to može da nađe sam, a ako ne može da nađe kad kontaktira podršku, onda podrška ima mnogo lakši posao, ne mora da objašnjava opet isto, nego može samo da im objasni da odu da vide i da im daju ono što kaže još malo iznad toga, da im pomognu možda s nekim savjetom ili tako dalje. Uvijek smo govorili našim zaposlenima da gledaju da pomognu prvo i osnovno. I taj, da kažem, mali tim je uspevao da obsluži, da kažem, toliki broj klijenata, iako su radili i kao programeri i kao podrška. Pa vodili smo nas dvojicu koji smo programeri, mi smo gledali da sve apsolutno automatizujemo. Sve što je moglo, mi smo gledali da nam softveri to reše, jer mi to tako to koristimo, jeli? Tako da smo ja sam pravio sisteme za naše zaposlene da oni mogu lakše da pomognu našim korisnicima. Onda smo pravili sisteme za naše partnere da mogu lakše da pomognu našim korisnicima. A mi smo tome pristupili čisto programerski. Šta treba da se uradi da se ovo napravi da bismo mi to imali? A šta su partneri tu? Partneri, to je sad jako široka priča. Ja bar kada pričam o partnerima, ja gledam da ih razbijem po financijskom modelu, a ne po prodajnom, zato što je tako mnogo lakše da se upakuju stvari i da se u glavi lakše organizuju te stvari. Jer, kao i svaka prodaja, ako pričamo o partnerima u prodaji, možemo pričamo o partnerima u proizvodnji, podizvođači radova, su isto partneri. Ali ovdje baš kod vas ali, u tom trenutku? U prodaji partneri znače da postoje u osnovi dva biznis modela sa finansijske strane. Partner ili može da kupuje proizvod na veliko i da ga plaća sa sniženjem, a da ga on ili prodaje po nekoj drugoj ceni ili da ga upakuje u neki drugi proizvod i da ga kao takvog prodaje dalje. Ljudima kada treba da objasnim, meni je najlakše da im objasnim na principu Coca-Cola i kafića. Coca-Cola prodaje flašicu kafiću na ogromne količine sa sniženjem koje ti ja ne vidim u radnji, a kafić napravi uslužnu delatnost da se mi lepo osjećamo da ti ja možemo popijemo kafu kad hoćemo i da popijemo Coca-Colu i mi za to iskustvo plaćamo kafiću. A kafiću je u stvari Coca-Cola podizvođač radova, jer mu je on u tom ekosistemu je obrnuta situacija. Da. Mislim, oni su nama prodajni partneri, ali smo mi njima realno podizvođači radova.
I to je vrlo bitno da se razume ta postavka i zato je bitno da se naprave svi partnerski modeli, da ima firma i direktnu prodaju, a da ima i oba ta partnerska modela o kojim pričam. Prvi je taj znači reselleri ili ti, kako se to zove, tu distributeri je jako dobar primer toga, a drugi je affiliate ili referral, to su znači ljudi koji usmere klijenta ka vama i onda oni od vas dobiju proviziju. A inače i direktna prodaja unutar firme isto točno tako funkcioniše. Svaka firma ima prodavce koji rade na proviziju. Tako da direktna prodaja i jedan od ova dva kanala prodaje su u stvari vrlo, vrlo slični. A šta ste vi tada od marketinga radili? Kako ste dolazili do kupaca, klijenata? Radili smo vrlo malo. Radili smo marketing, iz podrške smo izvlačili informacije i podrška nam je bila osnova content creationa, ili kako se to zove, znači sadržaja o našoj platformi. To smo sve izvlačili iz podrške, jer ako vidimo da se nešto odgovara 2-3 puta, odmah ide u članke ili u blog, case study, help, dokumentacija, što god. Tako smo radili masovnost i edukaciju što se tiče content strane, a mi smo pravili sisteme na kojima smo pratili kako nam se oglasi, kako nam se oglasi ponašaju i da li negde treba malo dolijemo vatre ili ne. Tako da smo mi i marketingu smo pristupili vrlo programerski. I radili smo to sve do 2015. Mi smo tek 2015. napravili formalno, smo tada imali prvu marketinšku funkciju i prvu prodajnu funkciju. Firma uopšte nije imala prodajni tim sve do 2015. godine. Kada ste generisali koliko? 2015. Mi smo tada već bili, ja mislim da smo udarili preko 10 miliona godišnje. 10 miliona bez prodaje i marketinga? Bez... Marketing odeljenje ste imali? Stavit ćemo zvezdicu, jer to je baš poenta. Nije poenta u departmanima, nego da li se funkcije izvršavaju. Mi smo radili to. Jason i ja, i imali smo tim od prvo 5, 6, 7, 10 ljudi kojima smo davali delove, svako ko je hteo i mogao da pomogne, pomagao je sa tim i tako je dobio priliku da i oni nešto nauče, da budemo ono što kaže u sosu zajedno. Mi smo transparentno pričali šta nama treba, zato što ja sam vrlo veliki pobornik tog direktne transparencije, da se jednostavno objasni, da bismo se mi lakše dogovorili, bitno da ti razumeš moj način gledanja i da ja što bolje razumem tvoj način gledanja, Tako da smo, u to vreme smo mi to sve radili sami i firma je realno imala samo 2 uloge u firmi, role, ili si mogao biti zaposlen kao programer, ili si mogao biti zaposlen kao podrška. Ako si zaposlen kao programer, ideš i programiraš ili platformu, niko nije programirao naš website, to smo mi kao držali sa strane, zato što ipak tamo su ljudi ostavljali kreditne kartice, to nismo, dugo vremena to nismo davali tek tako svima, nego inženjeri su se bavili izradom platforme, podrška se bavila time da kogod dođe i otvori taj trial od 14 dana, da ga uopšte ne tretiraju drugačije, da li je ostavio broj kreditne kartice ili nije, znači da li je pre-sale ili post-sale, da li treba se ponašati kao prodavci ili da se ponašati kao oni success agenti, oni koji drže nalog i onda pomažu klijentu. Mi smo njima samo rekli, gledajte da im pomognete i da oni što pre počnu da koriste tu aplikaciju da bi imali od toga korist, jer je aplikacija je počela kao email marketing, ali do 2014. smo mi imali smo tu i marketing automatizaciju, a 2014. smo izbacili i CRM, tako da smo tada imali i automatizaciju prodaje, tako da smo se u tom momentu već zvali automatizacija marketinga i prodaje. Jer počelo je od email marketinga, pa onda prešlo na automatizaciju, pa smo onda automatizaciju proširili i na automatizaciju i prodaje. U kom trenutku ste prešli iz tog modela gdje dajete za 99 file u SaaS? To nije bio trenutak, to je bilo nekoliko godina projekat. Mi smo imali sajt na kom smo nudili 5 proizvoda. Svi su bili on-site smo mi to zvali, da staviš na svoj sajt. Pa smo onda uveli hosted soluciju da možete kod nas na platformi. Pa ona bila tu negde sa strane, kao freemium modeli, ili možete besplatno. Mi smo imali
platformu sa strane, pa smo onda digli da ona bude 6. proizvod, pa smo je pomerali polako, pa onda ona na kraju bila na početku, pa su onda ovih 5-6 počeli da silaze dole. To je period od 3-4 godine. Znači, to je proces ozbiljan. Tako je. Jer poenta jeste u tome da smo mi bili mali biznis, mi nismo bili startup, mi nismo znali šta su investitori, mi nismo se bavili time, mi smo samo gledali da rastemo organski kako najbolje umemo. I mi smo samo gledali da sve to napravimo da nam bude što lakše, da ne bismo radili iste stvari 2 puta. Iz tog razloga sam i CMS napravio 2000-ih, zato što sam teo da stalno pravim sajtove, nego rekao da napravimo sistem da mogu da pravim sajtove. I tako smo radili i ja sa ovom ekipom Novosadskom sam tako radio u Srbiji. A kako ste prebacivali posle korisnike koji su kupili licencu pre toga, tu doživotnu, u SaaS proizvod gde je plaćaju na mesečnom nivou? Pa ništa, njih smo, u principu njih smo edukovali kada dođu u podršku. Jer svi oni na kraju krajeva dođu u podršku kada moraju da rade upgrade, recimo aplikacije, kada ih hosting provider natera da upgradeuju, ne znam, verziju PHP-a ili ne znam čega i sad oni moraju da upgradeuju nešto i onda moraju da dođu da se bave time, kao i svako ko mora da upgradeuje WordPress. Svi znaju ko se bavio time, šta to znači. I onda oni kada dođu kod nas, onda i mi samo kažemo da ovo postoji, da se mi time bavimo i da mogu da pogledaju. I onda to je neka suptilna prodaja kroz podršku. Pazi, jeste. Nije direktna. To i jeste prodaja, ali znaš kako, i direktna prodaja se deli na 2 podvrste. Imaš outbound prodaju i inbound prodaju. Outbound, kako se to prevodi? Znači, to je prodaja ka napolju i prodaja kao unutra, jeli? Kad neko tebi dođe... Tako je, znači prodavac u prodavnici, kad ja uđem u prodavnicu kupim patike, on je inbound prodavac, jer sam ja već ušao, ja sam već dovoljno... Zagrejan. Tako je, zagrejan lead, i onda oni sa mnom komuniciraju na drugačiji način nego oni koji te zovu telefonom da ti prodaju usisivač. To je cold selling ili ti outbound sales. Mi taj outbound sales nismo imali, a nismo imali ni inbound sales da kada ti otvoriš trial da mi tebe sada zovemo da te pitamo da li ti nešto treba, jer nismo imali prodavce, nego smo imali samo reaktivnu podršku, što znači da su vam mi dizajnirali poruke i pravili automatizacije da im pošaljemo bilo kakav content, da bi im radili edukaciju, da bi oni razumeli šta još mogu da urade sa našom platformom. Jer mi kad smo napravili platformu za automatizaciju, to je, ne bi da ga poredim sa Excelom, ali to je ono u fazonu otvoriš i to sad prazno, ti tu možda napraviš, samo pošalješ jedan mail, a možda napraviš opasan proces koji uključuje i klijente i agente, koji otvara dilove, pomere ih u zavisnosti toga šta je klijent uradio ili nije uradio, čeka koliko treba ili ne treba da bi nešto uradio. Ne znam, računa one scores, kako se zove, da im bodovanja neka, pa onda radi... Ponder. Da, pa onda im radi ta AB testiranja i čuda. Kaže, mogu je neko da napravi i interan proces. Ja sam, recimo, voleo da predajem ljudima unutar naše firme šta mogu da urade sa aplikacijom da bi oni nju koristili i unutar firme. Jer mi smo, recimo, imali IT tim naš je koristio našu platformu da bi našoj firmi izbacio kada smo mi nešto menjali komplet laptopove ljudima i tako te stvari. Oni su u našoj aplikaciji napravili kompletan mehanizam da celu firmu prebace na novu tehnologiju, time što su im slali remindere, ako on ode i klikne tamo nešto uradi, onda se tamo njemu smanje neki bodovi, pa on više ne dobija neke e-mailove. Kompletan interan proces je čovek napravio koristeći platformu za automatizaciju marketinga i prodaje, zato što može da obaveštava i agente, to jest zaposlene firme i klijente, a može i da parsira, struktuira podatke i da pomogne firmi da bolje personalizuje, da bolje segmentira svoje korisnike i da im napravi poruku koja je direktno usmerena na njih. Šta su bili najveći izazovi tada u poslovanju? Kada? Kad ste prešli na SaaS model? Kad smo prešli na SaaS model, najveći problem je bio da pružimo uslugu koja je komplementarna proizvodu. Proizvod je već bio i jak, mogao je da uradi svašta, ali proizvod sam po sebi ne znači ništa. Ako klijent dođe
i on ne može da uradi nešto što treba u tom proizvodu i nema kome da se obrati, oni to napuste i zaborave. A još veći problem je kada radite sa vlasnicima malih firmi. Oni su u turbo modu stalno. To ti znaš najbolje. Oni nemaju vremena da čekaju. Oni kad imaju vremena da se bave nečim, mi 4 ušiju otvorimo da ih slušamo šta uopšte pričaju, zato što to je tada moment kad imaju vremena za nas. I mi smo baš zato gledali da uvek imamo i chat, i e-mail, i telefon, da ako neko hoće da nas zove ili da nam piše, da ima kako da nam piše. I onda smo imali taj problem, znaš, pojavi se Vlada biznis priče, on bi da pošalje 2000 mailova, njegov provider ga zatvori, ali Vlada bi da pošalje u subotu svoj e-mail i on dolazi kod nas u petak uveče, pravi e-mail i on klikne send i sad to neko proveri da nije spam. I sad nemaš ti čekaš ponedeljak da mi dođemo na posao da mi proverimo da li je tvoj e-mail kako treba ili ne. Mi smo morali napišemo sistem koji će da propusti tvoj e-mail ako je tvoj e-mail okej, a ako nije okej, da nas kontaktiraš SMS poruke, da nam šalju u 2 ujutru, da mi otvorimo to i da pogledamo koja je tvoja lista, koje poruke ti šalješ, šta je to i da ti zatvaramo nalog ako radiš nešto nelegalno. A ako radiš nešto legalno, pustimo te i tebi e-mail ode. Znači moralo i vikendom da radi. Pa, to je platforma, ona mora da radi 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini. A onda kada smo počeli da pravimo taj model, vrlo brzo nam je bilo jasno da mi ne možemo svih 24 časa dnevno to da izvedemo i onda smo našli čoveka prvo u Britaniji i onda čoveka u Sidneju. To su bukvalno bili zaposleni ljudi koje smo opet unajmili da budu podrška. Znači sve to bilo interno, da kažem, podrška je bila interna, nije... Tako, sve je bilo interno, ali samo podrška i programiranje. Da, ali niste razmišljali kasnije da date da neko to preuzme, da kažem, neka outsource firma, već samo interno. Niko ne bi mogao da ostvari kontrolu koju mi možemo, zato što nam je vrlo bitno bilo da nam klijenti budu zadovoljni. To nije neka stvar koja se outsourcuje. Znači, svaki razgovor i sa klijentom i učenje od klijenta je moralo da bude kod nas. Sada, da li smo nešto u 3., 4. koraku outsourcovali, mislim, sigurno jesmo neke male sitne delove, ali mi smo gledali da naši programeri znaju sve o našoj platformi i da naša podrška zna sve o našoj platformi i ako nam je trebalo još ljudi u podršci, mi smo jednostavno izbacim oglas na internet nekom portalu i onda tih godina to je baš bilo brutalno od 2010. do 2015. Jer sam ja recimo radio za podršku, a drugi kolega je radio za programere. Ja sam davao oglase, ja se javljao na ove rezime koje su nam slali, ja sam ih sve pregledao, pa sam onda ja radio telefonski poziv od pola sata sa potencijalnim kandidatom, pa onda ako se tu kvalifikuju, onda ih pozovemo na intervju u firmu, tu upoznaju i Jasona i mene i ostale, jeli iz podrške, da ih i oni malo preslišaju što kaže, i onda ako su prošli sve to je klasičan intervju proces, kada oni to prođu, mi se dogovorimo da li su oni vredni da ih unajmimo ili ne. Niste imali HR tim tada? Ma kakvi, mi smo HR napravili tek 2016. 17. Mi smo radili... Koliko ste imali ljudi tad kad ste napravili? Između 70 i 100, ja ću kažem. Znači tek tad ste napravili? Da, pa bilo je jako bitno da taj prvih dan, 2, da se uradi edukacija pravilna, zato što zaposleni gleda firmu drugačije nego što je vlasnik firme gleda. I onda je vrlo bitno da se napravi dvosmerna ulica, ja to volim da zovem tamo, two-way street, da zaposleni vrlo dobro zna šta je njihov posao, šta je naš posao. Mi smo uleteli u taj period kada smo jednostavno, firma je rasla, firma je morala da se menja i mi smo u samom startu, ja sam od telefonskih već razgovora sa ljudima, ja sam njima pokušavao da objasnim da je ovo firma koja se stalno menja. I mi stalno radimo nešto drugo i nešto novo i da ovo nije firma za njih uopšte ako oni misle da uđu u firmu i da se uljuljkaju, da će oni da rade isti posao do kraja života, čekaju penziju, nema šanse. Ali je onda isto bio moj posao da im objasnim da ja i Jason tražimo uvek najbolji način da pomognemo našim klijentima i da ćemo obrnuti nebo i zemlju, da ceo naš sistem resursa uskladimo za trenutnu operaciju da bismo pomogli našim klijentima. Tako da je to, vrlo brzo se stvori onda dogovor između
svih ljudi u timu, da smo svi ovde da pomognemo klijentu i onda se svi samo rastrčimo da pomognemo klijentu i onda vrlo brzo počnemo da hvatamo te tačke preseka i onda neko, kada stalno svi rade sve, onda se malo to iskristalizuje ko voli šta da radi, ko ne voli nešto da radi, pa onda oni mogu da nastave da rade to što vole, a da nastave da razvijaju samo taj deo ili tako nešto. Mogu da pređu u drugi tim. Imali smo toliko primjera gde su ljudi počinjali u podršci, recimo, pa su cijelu firmu prošli. Pa tehnički kao i ja. Ja sam počeo kao programer, ušao sam u podršku, jer sam izbacio novu verziju aplikacije, onda sam ja morao pomognem klijentima. I onda sam iz podrške počeo i da pričam s klijentima i onda sam ostao i u marketingu, i u prodaji, i u legalnom delu, finansijskom delu, proizvodnom, svih 6 To ne može da kažeš tačnu funkciju, da kažeš tako koja se ne menja. Tako je, zato ja kažem ljudima, postoji velika razlika između funkcije, departmana i mišića. Mi smo sve to radili, mi smo radili svih tih 6 što ja zovem funkcija. Imaš proizvod, imaš marketing, prodaju, podršku i onda sa strane imaš legal i financije. Time mora svaka firma se baviti. Ti ne možeš da otvoriš firmu da ne prođeš legal, ili tako, i da platiš nekog advokata da ti otvori firmu. I tu si već radio outsourcing, to obično ne radiš sam. Ti sam radiš pripremu da otvoriš firmu, gledaš koje ono što kaže zakone moraš da pratiš, ali onda odeš kod advokata i njemu outsourcuješ, njemu platiš za uslugu kao konsultantu da ti on nešto uradi. Isto tako odeš i kod knjigovođe i onda se malo manje se baviš time, ali ovih četiri osnovne funkcije je gde ljudi u stvari provode najviše vremena. Oni rade sve to, ali u stvari se samo ne bave time da definišu, da primete da u stvari rade sva 4. Jer kao što si ti lepo rekao, pa vi jeste u stvari radili prodaju, pa jesmo radili prodaju, ali se to nije zvala prodaja. Mi to nismo imali departman za prodaju, ali bilo je tu funkcija prodaje. Dobro si je namirisao. Jeste. To jeste poenta. Ti kad si one man band, jedan čovjek firma, ti sve te šešire nosiš, ali ne primetiš. Potrošiš 30 sekundi da napišeš email advokatu, ti si tada bio chief legal officer. Ili nije tako? To jeste. Znaš, kada napišeš email knjigovođi ili nekome, ti si tada chief financial officer. Kada radiš neki marketing, ti si tada u marketingu. Ti radiš funkciju. Ne moraš ti sebe da zoveš departmanom. Departmani dolaze tek kasnije kada ti imaš toliko ljudi da ti moraš to da strukturiraš. Jer, znaš kako to kažu, svako ima opseg koji može da podrži. Svaki menadžer bi trebao da ima u principu između 8 i 12 ljudi. Kad imaš preko 12 ljudi u timu, to je već previše. Pričat ćemo baš i o toj strukturi. Zanima me, prepoznali ste značaj podrške, od starta ste radili, a jeste merili kasnije koliki je deo marketinga, to jest prodaje došao upravo preko te preporuke? Sve vreme smo merili i sve je došlo. Je to bio broj 1 preko preporuke. Da, imali smo u principu preporuka i partneri, jer imali smo, kao što sam rekao, oba ta modela vrlo dobro razređena, oba modela su imali kompletno poskidanu frikciju da bi neko mogao da postane partner. I tu recimo dosta govorimo ovde ljudima kada pričamo o tome, kada pričaju o tome da traže partnera, ja ih pitam koji od ova dva da bi znao kako si ti postavljen, onda da bismo znali kako su oni postavljeni, jer onda ćeš mnogo brže da dođeš do dobrog rezultata koji pomaže obojici, jer poenta je da imamo deal koji pomaže obojici, jeli? Samo tako ćemo da napravimo nešto što vredi. I onda gledam da sve uvek bude 360 stepeni, što kažu, da sve to bude i prema zaposlenima fair, da bude i prema partnerima fair, a najbitnije prema klijentima fair, jer oni su nam šefovi. Niko ne otvara firmu da bi bio svoj šef, ljudi ne kapiraju da u stvari ima svaki klijent i onda šef. Ili nije tako? Jeste. Šta mi kad pogledate sad te godine rasta, šta mi je donalo najveći rast? I broja zaposlenih, i prometa? Rekao bih da je simbioza proizvoda i usluge, a to je onda na kraju kultura, jer kada se zavrti takva priča i kada je poenta da se pomogne ljudima i da se dodaje vrednosti, da se ne bavimo time koliko je to para i da li ćemo da zaradimo od toga, nego je bila poenta da edukujemo, jer smo radili nešto novo. Mi smo jedna od prvih firmi koja je uradila tu automatizaciju marketinga.
I onda je to bilo vrlo komplikovano da mi objasnimo ljudima da njima to treba. Da to jednostavno nije tada postojalo. Što je isti problem koji i svi ostali imaju. Sad dođe AI, ti treba da objasniš ljudima da im to treba. Znači, moraš da radiš neku edukaciju. Nije poenta u prodaji, nego je poenta u penetraciji tržišta je da ti u stvari edukuješ ekosistem oko sebe da bi oni uopšte znali da tebi to treba. Da njima to treba, pardon. Je li tako? Tako da mi smo u tome pristupili čisto edukatorski. Ono, kad nas neko nešto pita, mi im objasnimo i onda im damo savjet šta bi još mogli da urade, šta su firme njihove veličine ili u industriji radile, zato što to je lepota kad se bavimo SMB biznisima, znači malim i srednjim preduzećima. Mi smo imali pristup preduzećima širom sveta, naši klijenti su u 170 zemalja, imamo preko 150.000 klijenata, znači videli smo sve, u svim industrijama, u svim veličinama firmi i onda možemo da im damo i savet šta da urade iduće, šta je idući nivo na koji mogu da se fokusiraju. I onda su imali dosta klijenata koji su javno odlazili i pisali da njihova firma ima još jednog zaposlenog, a taj zaposleni se zove Active Campaign, jer kad nas nazovu, dobiju i rešenje problema i dobiju i šta bi još mogli idući da rade. Ali to ono što vam se razlikovalo od konkurencije? Šta je bila ta glavna stvar? Pa ne znam da li je to, mislim, vrlo je moguće da je to, mislim, mi smo gledali u konkurenciju, naravno, ali nismo se upoređivali sa njima. Mi smo gledali da trčimo našu trku i da mi pomognemo našim klijentima. Nije nam bilo toliko bitno šta radi... Što su vas birali klijenti tada? Kad pričate s njima, imate komunikaciju, šta kažu? Pa očigledno zato što su mogli se oslone na nas. Zato što su dobili proizvod koji je stvarno mogao da im pomogne i onda su imali ekipu iza proizvoda koja je htela da im pomogne. To je taj odnos. Da. I onda je tako, na tome je sve nastalo. Mi smo imali partnere koji su počeli da prodaju našu aplikaciju i onda su oni napravili neke fenomenalne biznise oko toga, a oni nas samo koriste kao neki možda podmodul ili tako nešto i oni su naš krajnji korisnik. Mi uopšte ne znamo ko su njihovi korisnici, niti se mi bavimo time i to je baš poenta ovog partnerskog modela o kom smo pričali, reseller. Reseller, on je moj zadnji korisnik. Coca-Cola kad prodaje Univer Exportu Coca-Cola za police, tu se priča završava. Coca-Cola se ne bavi time šta Univer Export radi kad ja uđem u prodavnicu. Coca-Cola možda daje pare za marketing da oni meni kažu da ja bi trebao da pijem Coca-Colu, ali Coca-Colin klijent je Univer Export i onaj kafić u koji ja idem, a ne ja. Ja ne idem u prodavnicu Coca-Cole, ja idem u Univer Export. Ja ne znam da li previše pričam o Univer Exportu. Nešto ga danas je najavlje bojkot i ti guraš. A nije nego to mi je ono što kaže ispred kuće, pa znam ih. Znaš što mislim? Plaćen si. Da, baš. Nije nego njih pominjem kao ono što kaže prodavnicu. Ja da znam da su svuda, pa da ne kažem neku lokalnu novosadsku, pa da... To. Ja se opet vraćam na rast. Imali ste stabilan rast i sad koje godine, koji trenuci su napravili sad taj kvantni skok, a bilo je tog kvantnog skoka od tog malog tima i što se tiče prometa i što se tiče zaposlenih. Znači, skočili ste u jednom trenutku ozbiljno. Tako je, skočili smo, ja bih rekao da je to najveći period je bio recimo 2015. do 2018. 19. jer to je bio period kada smo ne samo morali da rastemo, nego smo stvarno morali da postanemo ozbiljna firma i da stvarno restrukturiramo sve i da onda stvarno dobijemo sve te departmane. A zbog čega, šta se desilo tada? 2015. godina, koliko ste već ljudi imali tada? Pa tada smo već bili 70, 80, možda 90 recimo ljudi i onda... Da se vratim na tu priču, svaki menadžer može da izdrži 8 do 12 ljudi, jednostavno ako hoćeš da pričaš s njima svake nedelje, nema više fizičke vremena. A kako je tu struktura izgledala, znači pre te organizacije, znači 70 ljudi? Prvo je bilo flat, onda smo počeli da pravimo, imali smo tu podršku i programere i onda su ili ulazili u ovaj tabor ili su ulazili u ovaj tabor. A ko je njih vodio? To je postao menadžer? Mi smo u principu bili menadžeri, pa smo onda našli ljude koji su bili bolji od ostalih, a voleli su da pomognu i klijentima i ostalima u timu. To se vrlo lako prepozna kada
kada neko pokušava da pomogne celom ekosistemu oko sebe, više nego ostali, onda su, ako oni imaju te dobre međuljudske odnose i tako dalje, onda su oni prirodno, oni onda postanu nekako poluvođe tih timova ili ti šefova, desna ruka ili kako se to već zove. I onda smo imali ljude koji su jednostavno ostajali duže zato što su razumeli da je to bitno i onda su oni pomagali i ostalima da brže uđu u proces i tako dalje. A mi smo se bavili više organizacijom i ja sam se dosta bavio tim delom početka zaposlenih. Oni su sa mnom provodili prvi ceo dan kad su radili ne samo to papirologije, ugovori o radu i te stvari, nego bilo je bitno da pričamo o tome kako mi funkcionišemo ovde. Plata koju dobijaju, što to uključuje, to je uvek naravno bitno, to se priča prvi dan, ali onda vrlo bilo bitno da se objasni taj pojam dvosmerne ulice. I da naš je posao ovde da tražimo nove stvari, a onda ćemo da gledamo da se menjamo, tako da ćemo da pitamo naš tim kako oni mogu da pomognu. A ako oni mogu da pomognu tako da što će sutra da rade nešto drugo, oni kada to počnu da rade, onda se otvaraju putevi za sve i onda smo stvarno viđali svakakve primere da osoba iz podrške pređe u prodaju, pa iz prodaje u marketing, pa iz marketinga u proizvod. Zato što jednostavno hoće da pomognu, kao što ja hoću da pomognem mojim klijentima. A neko postao menadžer, na primjer, ušao je kao podrška, došao je do funkcije. Imamo svake priče, imamo priče koji su krenuli iz podrške, imamo priče koje su krenule iz programiranja, eto recimo i ja sam jedan od tih primjera, imamo čoveka koji je došao kao, kako se zove, intern, to je... Pripravnik. To nije ni pripravnik. Pripravnik je onaj koji počinje. Ovo su oni što dolaze besplatno dok su još u školi na obuk. Praksa. Imali smo čoveka koji je došao na praksu, sada je u samom vrhu firme. Zato što su prilike tu i on je hteo da pomogne i radio je i ono što kaže čovek razume taj odnos da treba da se pomogne svima oko sebe, da kada tim pati, kad ima problem, da je poenta doći i pomoći da se to reši i da više nemamo taj problem, ne da uskočimo da, ono što kaže, pomognemo da se nešto reši, nego da vidimo da se taj problem više ne dešava. Sad, kako izgleda ta struktura, prava struktura koju ste napravili? Znači, reorganizacija, rekao si na 10 ljudi ide jedan menadžer. 8 do 12 ljudi obično ide menadžer. Pa mislim, gledali smo naravno, imali smo marketing, imali smo prodaju kasnije, marketing, prodaju, podršku, proizvod, u proizvodu imate i inženjere i proizvod i dizajnere i tako dalje. U podršci smo imali reaktivnu podršku koju smo imali od samog početka, ali smo onda tamo 2015. 16. smo napravili proaktivnu podršku, a to su ti takozvani success menadžeri. Kada klijent dođe i otvori nalog kod nas i onda ga koristi, onda to su ljudi koji samo inicijativno kontaktiraju klijenta da ga pitaju da li mu nešto treba i to može da se maskira prodajna funkcija, tu mi nismo imali... Opet ga zadržava tu da bi... ili to može da bude prodajna funkcija, može da bude i ona retention, zadržavanje, zadržavanje klijenta, jer u ovom modelu biznisa gde plaćaju mesečnom pretplatu. Tako je, to je više zadržavanje ako nema firma više proizvoda pa da sad radi neki upsell ili tako nešto. Da pokušavaju da im prodaju nešto više. Mi čak nismo ni radili ni to, nego mi smo samo govorili našim success agentima, pomozite im oko strategije da automatizuju svoj biznis, tako da kada ih pozovete, pitajte ih šta iduće planiraju da automatizuju i onda im bukvalno objasnite kako se to automatizuje, pokažite im članke koje smo pisali, kako je neko drugi uradio u toj industriji i tako dalje i onda smo mi jednostavno samo gledali da pomognemo klijentima. To je onaj servant mentality, što oni tamo zovu. Znači, gledamo da im pomognemo, a ako im pomognemo i njima bude bolje i nama će biti bolje. A koje su to metrike koje se prate u ovom biznisu koje ste tada pratili? Koje su najvažnije metrike kod SaaS biznisa? Bar kod našeg SaaS biznisa, jedina metrika koju investitor traži je naravno revenue. Čekaj sad da ne pričamo o investitoru, doćemo i do tog dela koje ste vi pratili, ne treba vam investitor, niste imali investitora, šta ste vi pratili?
mi smo pratili broj novih naloga koji dolaze. Mi smo gledali da vidimo koliko novih trajala se otvara i odakle oni dolaze i onda smo gledali ono što... Konverziju njih u plaćanje. Tako je. I posle ste gledali koliko se zadržavaju. Čist programerski pristup. Ono što kaže, radili smo segmentaciju i gledali smo u stvari ko odakle dolazi i gledali smo da imamo dosta... Mislim, nismo gledali, mi nismo morali tu puno da mi dajemo u marketing, prodaju nismo ni imali jer smo imali dobre partnere jako i imali smo klijente koji su vrlo, vrlo zadovoljni i kojima apsolutno nije bio problem da idu po internetu i da pričaju ja rešim taj problem tako što... Da, i onda je sama misija te ljudi koji su prešli da je plaćeni program, da ih zadržite što više. Da. Nije bila misija da ih zadržimo što više, bila nam je misija da oni rade sve više i više. Da bi ostali kod vas. Ne da bi ostali kod nas, jer baš to i jeste poenta. Mi smo napravili odmah besplatnu uslugu za skidanje sa platforme. Ako nismo fit, mi ćemo ti pomoći da se skineš sa platforme, da ideš negde drugde, zato što ideš sa naše platforme, zato što hoćeš da rasteš, a mi ti ne dozvoljavamo da rasteš. I to ja kažem i našim zaposlenima isto. Ja ću se truditi da ti otvaram ovde šanse da ti radiš ono što voliš, ali ako ti voliš da radiš nešto drugo, ti moraš da odeš da nađeš to sam, jeli? Jer ako hoćeš da radiš nešto drugo i drugačije, a ne ovo čime se mi bavimo, onda odeš i nađeš alternativu, tako i moj klijent isto, ako on hoće da radi nešto na ovu stranu, a moja platforma mu nudi nešto na ovu stranu i on hoće da ode, nema tu zadržavanja. Ako ga zadržavam, samo pravim lošu vezu između nas dvojice, na kraju će onda ode kao nesretan klijent i još nezadovoljan zato što je čekao da ode. Tako da smo mi gledali da pomognemo našim klijentima i da odu od nas ako je potrebno, da bi oni nastavili da raste, da se razvijaju. Nama apsolutno nije bilo bitno da li oni koriste našu platformu ili ne. Nama je bilo bitno da oni razviju biznis. Napravili ste biznis uspešan, klasičan biznis, znači ne trebaju vam investitori, došli ste do jednog trenutka i ušli u investiciju, to je dobili ste investiciju. Šta je to bilo što vam je trebalo, a da nije konkretno novac? Mi smo iz jednog jako čudnog razloga došli u taj moment o kom ti pričaš. To nije bio moment. Mi smo rasli, morali smo da pratimo naše korisnike koji su dolazili iz celog sveta, što znači, pomenuo sam već, morali smo da imamo zaposlenog u podršci i u ovom delu sveta, a i u australijskom tamo, da bi oni mogli da rade kad mi spavamo. Da bismo mogli nekada spavamo, jeli? Tako da mi smo imali taj follow the sun model, ali kako nam više klijenata dolazi i kako čak i oni kada nas kontaktiraju zato što samo pitaju nešto i broj tih tiketa raste, broj tih konverzacija raste i mi jednostavno vidi se kao na dlanu da ako ne dovodiš još ljudi, onda pati ti ona metrika koja se zove koliko dugo klijent čeka na odgovor. Jer ako nas ima manje, klijenti čekaju duže na odgovor. I onda se tačno vidi se korelacija između te dve stvari. Ako nama dolazi mnogo klijenata, mi nemamo puno ljudi koji mogu da ih servisiraju, klijenti počinju da čekaju. I onda umesto da mu odgovor bude u roku od 4 sata, on dobije odgovor za 2 dana kad je već zaboravio i prešao na nešto drugo. Ti dobro znaš šta to znači. Za 2 dana se on već bavi nečim četvrtim. Tako da mi smo gledali da nam klijenti ne čekaju dugo da pričaju sa nama kad su već došli da pričaju sa nama. Kad su zagrejeni već. Tako je, ako su već došli da pričaju sa nama, gledamo da im budemo tu na usluzi i da im tada pomognemo i onda smo dovodili nove ljude da bi nam ta metrika first response rate, koliko brzo odgovaramo našim klijentima kad oni dođu kod nas, to je nam u stvari bila najbitnija metrika da mi vidimo da li mi radimo pravu stvari. Rečimo, ona poče da škripe i odmah počne da škripe i ostale metrike gde ljudi pričaju da li smo dobri ili nismo. Tako da se odmah videla veza između ta dva i onda samo dovodimo ljude. Kakve veze to ima sa investicijom? Sad, upravo dolazim dotle. Dovodimo nove ljude i sada dolazimo u situaciju da nam trebaju ne samo menadžeri timova, jer ako imamo već gomilu ljudi u podršci, tu nam sada trebaju neki menadžeri za te timove koji će da vode 8 do 12 timova, ali nam trebaju ljudi koji će da organizuju raspored ko kada ima slobodne dane,
kada će podrška da ima ljude na chatu, kada dolaze najviše chatova, da imamo najviše ljudi tada na chatu i tako da. To je onaj workforce management. Imali smo funkciju koja se zove čovek koji se samo bavi rasporedom. Kada je ko u podršci... Tabelar. Bukvalno. Ali to su neke funkcije koje jednostavno morate da imate kad imate grupu od 50 ljudi koja mora da servisira ljude u 3 smene. Jel tako? I onda mora se napravi plan za to i onda mi smo to radili i naravno tražili smo onda da dovedemo i menadžere za te ljude, a onda kad smo došli do dovoljno visokog nivoa tipa VP level, onaj vice president, što je neki level odmah ispod ovih C-suite, znači ljudi koji u principu organizuju departmane, mi smo shvatili da niko neće da dođe kod nas zato što iako mi rastemo vrlo dobro, ako mi njima hoćemo da izdamo neke akcije da oni kod nas dođu, a mi nemamo investitora, oni kažu pa ja nemam potvrdu da neko veruje u vas. Isti problem koji ovde firme imaju, niko ne zna za mene, kako da dobijem investiciju. Mi smo imali sličan problem, samo se manifestovao kroz zaposlene koje smo hteli da dovedemo. Znači ozbiljne neke, nije hteo da dođe. Tako je, nisu hteli da dođu jednostavno i onda smo mi počeli da učimo od toga da nama u stvari treba neki, ono što kaže, neka osoba sa strane koja garantuje za nas. Kao kada je u banku tražite žiranta. Traže vam žiranta da biste dobili kredit. To je to. Slična situacija. I onda smo mi polako počeli da gledamo šta je uopšte potrebno za tu investiciju i onda kada smo mi malo počeli da tražimo to, onda se ispostavilo da smo mi već vrlo dobra prilika, da smo mi promašili kompletnu seed fazu, da smo mi već došli do nivoa... Seed faza za ljude koji ne znaju, to je... Da, seed faza je kada, to se obično zove pre-revenue, znači pre prometa, kada imate neku ideju, napravili ste nešto i sada vam treba da neko uradi injekciju novca da bi došli do profitabilnosti. Tako je, a ovo su takozvani biznisi u toj fazi rasta koji su već rešili problem sa tim prometom i onda se fokusiraju na to da se strukturiraju i onda razviju kako treba. I onda zato smo mi dobili investiciju 2016. godine, jer morali smo se spremimo da nađemo investitora i onda smo našli investitora 2016. godine i onda su oni počeli da nam pomažu da dovučemo neke ljude iz nekih drugih firmi koji su već to videli ranije. A koliko to investicija bila 2016? 2016. su nam investirali u seriji A, smo dobili $20 miliona, tada je firma procenjena na 100 miliona. I mi smo tada smo prvi put doveli investicije, to nam je bila prva runda i onda čim smo se mi spremili i dobili investiciju, onda su počeli polako da dolaze ozbiljni profesionalni menadžeri, doveli smo recimo nekoliko ljudi iz Salesforce-a da nam organizuju timove i onda su oni došli pravi lideri, pravi vođe departmana koji znaju ono što kaže, te neke finese i oko tih funkcija koje su potrebne da imaju, oni dođu i nacrtaju šta misle da je optimalna organizacija njihovog departmana da bi oni pomogli firmi bolje. I onda kada pozovete šefa marketinga, on dođe i kaže, dobro, ali da bi ja ovo šefu izveo šta treba, ja moram da imam i ovu ulogu u mom timu, i ovu, i ovu, i ovu, i onda oni možda, kada dođe novi direktor, onda on mora da dovede još 10 ljudi, moramo da otvaramo nove oglase, da dovodimo ljude za te nove funkcije koje uopšte nismo imali do tada. Zato što sada se radi strukturiranje firme i standardizacija, zato što nije isto voditi 3 drugara, ono što kaže, u izlazak i ići sa autobusom punim ljudi, to treba se dogovore ljudi. Znači kad pogledaš sad iz ove perspektive, to je najveći benefit. Ok, dobili ste novac, ali vama je tada, kažem, i struktura i to što ste dobili investitora pomoglo da dođete do milijarde, pa 3 milijarde. To je rezultat onoga što smo dobili. Ono što smo odmah shvatili je da kada nam treba, bilo kome treba investitor, novac je tu manje bitan. Mnogo je bitnije da dobiju investitora koji je iz njihove industrije, koji investira u biznise kao što su njihovi, zato što investitor je prvo i osnovno mentor, zato što on pomaže biznisima kao što je vaš,
a pomaže i ostalim biznisima, tako da investitor je osoba koja je videla to na primjerima ostalih firmi, a njima je u interesu da vaša firma raste. To je prvo i osnovno. Investitorov interes je da njegova investicija se vrati. Jeli? Tako da njima je u interesu da pomognu firmama u koje su investirale. Tako da investitor kada dođe u firmu, on najviše u stvari firmi pomogne tako što daju mentorstvo i daju, ne bi to zvao veze ili konekcije, nego jednostavno network, njihovu mrežu koju imaju poznanstava i iskustava da bi osnivač firme i da bi svi ovi menadžeri na vrhu da bi imali od koga da nauče, sa nekim da se povežu, da saznaju kako su neke druge firme to radile ranije, jer realno biznisi su ciklični. Te stvari su uvek iste, samo je pitanje kako se manifestuju. A prije investicija, šta je investitor gledao kod vas, da kažem, kada je analizirao biznis? Sve su gledali. Apsolutno sve. Kada se investitor opredeli da hoće da gleda da li će da uloži kod vas, on vam sve knjige otvori onda. Naravno, potpiše se tu da ne sme da se priča ono što kaže, ne mogu da dele podatke, ali oni uđu i pogledaju apsolutno sve. Mi smo njima bukvalno davali metrike, ono što kažu u zadnjih nekoliko godina, koliko klijenata je kada došlo, koliko kontaktiraju podršku, koji su im bili prihodi naši od njih, kako su nas ocenjivali, kvalitet i proizvoda i usluge, sve smo mi to morali da damo u tom, ne znam da li to za investitor pitch deck ili ne znam da li smo mi to na kraju pravili to toliko strukturalno, ali smo imali te podatke i mogli smo pričamo sa investitorima o njima jer smo vrlo dobro znali gde nam se biznis nalazi u tom momentu jer smo pratili te podatke sami. I šta se dešava nakon toga? Ti si rekao da narednih nekoliko godina bavili ste se znači tom organizacijom, iznutra ste rasli, da bi se taj rast manifestao posle i na profitu i ostalim metrikama. Tako je, pa ja sam se, bar u tom periodu sam se ja najviše trudio da, ja lično, da održimo kulturu koju smo izgradili. Zato sam napomenuo već da sam ja u stvari radio onboarding do 2017. a onda su posle moji timovi imali slotove kada su ulazili u onboarding novih zaposlenih. Kako se prevodi onboarding? Onboarding je proces zapošljavanja. To je kada uđu pa prvih te 2-3 nedelje. Proces osposobljavanja, ne znam. To, osposobljavanje za rad. Kako se zove, za osposobljavanje za rad. Znači, to je taj period kada prvih dan, dva zaposleni uči o firmi i o proizvodu i o usluzi, a onda ako su zaposleni recimo za prodaju, onda idu u prodajni tim i onda tamo idu u onaj enablement tim za prodaju, to su edukatori unutar firme koji uče novog prodavca kako radi prodaja. Znači, kada zovu ljude, kada pišu mailove, kada šta rade. To je unutar funkcije prodaje, oni rade edukaciju šta da rade na poslu. A ja sam se mnogo više bio fokusirao na to da razumeju kako je firma organizovana, šta mi tražimo od njih, šta oni mogu da računaju na nas, da uvek mogu da dođu kod nas i da kažu da hoće nešto novo da rade, da ću im ja naći načina da to rade, pa čak nekad i ako firmi ne treba, ja uvek mogu da im kažem ajde uradi to, radi ovo zašto si zaposlen, nemoj nikada to da zaboraviš, da si za to zaposlen i da moraš tu da budeš bar na 100%, da bi ova prilika ako nešto naučiš, da bi onda mogo da pređeš tamo, jer moraš prvo u ovoj funkciji da budeš kako doliko da bi te ovi uopšte gledali da te preuzmu. Ali ako si u toj funkciji radiš nešto novo, zanimljivo što se tebi sviđa, ja nađem načina da im pomognem da oni to rade možda posle posla. Ali da rade to. Da bi oni uspeli da dođu do onoga čime vole da se bave ili žele da se bave. Meni to uvijek bilo vrlo bitno i svi ljudi koji su recimo radili sa mnom u timu i kada su odlazili, oni su znali da idući posao kad budu imali, ako im treba onaj referenca, poziv da idući šef nazove mene, da pita da apsolutno mogu da stave moje ime i prezime i da idući šef može mene da nazove, da im ja objasnim da su oni radili sa mnom, zato što postoji razlog zašto smo ih zaposlili, zato što znaju šta rade, dobri su ljudi.
Sad, koliko je bitan ta usklađenost marketinga i prodaje da bi se dobili pravi rezultati? Pa tu su dva departmana koje realno, ili ajde kažemo funkcije, pošto samo velike firme imaju departmane, to su dva departmana koja realno, jedina dva departmana koja dele isti cilj, a to je da se dovede više prometa u firmu, više klijenata u firmu, više novca, više profita i tako dalje. Ta dva tima imaju isti cilj, a to je da dovedemo nove korisnike ili da konvertujemo stare korisnike u neke nove korisnike i tako dalje. Tako da, kada ljudi posmatraju te dve funkcije, oni ne vide da su to u stvari dve vrlo, vrlo različite funkcije. Kada pričamo o prodaji i prodavcima, to je vrlo, vrlo drugačija struktura tima nego što je marketing. Marketing je mnogo više po projektima, više se bave tim izradom sadržaja i računanjem tih segmentacija, personalizacija i tako dalje. Dok je prodaja mnogo drugačije persone rade prodaju. Prodavac i marketer nisu ista osoba. Tako da je vrlo bitno da se razume da su to dve različite funkcije unutar firme i onda kada pričam recimo sa ljudima koji startuju firme, oni obično koriste izraz taj business development pod koji hoće da stave sve to, a to je ono kao da mi shvatimo kako ćemo da reklamiramo i da prodajemo i da zaradimo od toga. Mi tamo, bar kod nas, mi to zovemo revenue operations. I onda recimo kad postoji titula koja se zove Chief Revenue Officer ili glavni oficir za promet, pod koji dosta firmi stavlja ispod revenue funkcije, stavljaju i marketing i prodaju. Zato što su te dve funkcije u stvari u generatori. Tako je, revenue. Tako da može da se dovede čovek koji je Chief Revenue Officer i onda pod njim u stvari sede i marketing i prodaja pa i podrška. Zato što on mora da gleda kompletan korisnički put i 360 stepeni, ono što kaže, mora da vidi od momenta pre nego što je klijent uopšte zna za firmu, do momenta kada klijent zna za firmu, a još nije postao klijent, do momenta kada jeste klijent, ode klijent, pa može čak i kad se vraća. Znači, oni moraju da vide ceo baš može journey. da nastane i problem, rekao si kako je vama je, znači na prvom mjestu da kažem, ta podrška iz toga je sve, da kažem, nastaje i razvija se. Sad ona metrika, posebno kada uđu investitori, investicioni fondovi, firme koje su na berzi, kad se gleda samo metrika broj novih korisnika i onda se sve ostalo zanemari, jer mi imamo target, top management ima target da ubaci samo nove korisnike, nebitno im je kakva je to usluga, da li on ostaje mjesec dana ili godinu dana i onda se sav fokus stavi samo na dobijanje novih korisnika. Pa, mislim, to je jedan način da se to radi, ali... Mislim, ali kažem, to kad su motivisani i top management dobije bonus samo ako ostvare te ciljeve, za ovo ostalo nikom ništa. Pa, zavisi, u principu uvek imate različite vrste menadžera, jeli? Svi dobro znaju da ta metrika koju oni gledaju na vrhu je u stvari sumirana metrika. Kao što sam ranije rekao, mi smo videli da nama klijenti bukvalno se žale ako meni prvo vreme odgovora na tiket je preko 24 časa. Tako da, ako je njima poenta da dovedu nove klijente stalno ili nove korisnike, a trenutni korisnici im pate, to je dugometražno vrlo loša strategija, zato što će u jednom momentu svako novi ko hoće da dođe, kada ode da pogleda šta je to, vidjet će samo ljude koji to pljuju, zato što niko to ne voli. Tako da, može da se gleda malo kratkoročno, a može da se gleda i dugoročno. Mi smo uvek gledali da bude dugoročno, da se problem ne bi vratio. Jer poenta je rešavanje problema. To i kod nas baš na tržištu može da vidiš primjere od telekom operatera pa do dostavljača hrane, gde opet su oni nagrađeni ako ubace nove korisnike. Znači, bitno je da ti napraviš profil, ne moraš da kupuješ, ali neko ko troši mnogo para, on je nebitan, već samo neka nova brojka, tako da... Aha, razumijem, ali to su metrike u specifičnim modelima. Mi recimo te metrike nismo koristili zato što je naš model drugačiji. Svaki biznis model ima drugačiju vrstu metrike koja se gleda. Recimo, naš Netflix ima tu metriku koja se zove
monthly average users. Njima je samo bitno koliko ljudi ne plaća, nego stvarno koristi Netflix. I to je metrika koju investitori gledaju. U našem biznisu, zato što mi funkcionišemo u B2B prostoru, znači prodajemo našu platformu biznisima, onda se gleda u stvari koliko, bar u našem modelu, se gleda koliko obnovljivog prometa ti imaš za iduću godinu. Zato je to sam pokušavao da objasnim ljudima, to je bitno je ta jedno slovo R u tom ARR, to je annual recurring revenue. Znači, to je godišnji obnovljivi promet. Plastično objašnjeno, to znači ako ja izvučem utičnicu iz ide i ne dovedem ni jednog novog korisnika, iduće godine ću imati toliko. Zato što je to obnovljivi promet. To je promet koji će biti tu iduće godine. I to je ono što investitor recimo gleda. I njima je bitno da vaš obnovljivi godišnji promet u ovom poslovnom modelu, da on ide na gore. Nije neophodno uvek da recimo ide i broj klijenata. Naravno, sad ako pričamo o proizvodu kao socijalna mreža ili ako pravim nešto gde je masovnost u pitanju, onda to si video svaki put, ne znam, kada se izbaci nova socijalna mreža, jedina vest je koliko su novih klijenata dobili u roku od koliko. I onda je samo ta metrika bitna, zato što je ona bitna za omasovljavanje tog portala, jeli. Kada se priča o platformi koja nudi neku uslugu ili radi nešto za vas, onda je jednostavno drugačiji biznis model, tako da investitor gleda drugačije metrike, a opet, da se vrati na početak, svaka metrika koju oni gledaju je u stvari sumarna metrika, jer ako su vam sve metrike ispod nje kako treba, onda će ova metrika biti kako treba. Vi ste da kažem negde i u idealnom, ako pričamo o SaaS-u, software as a service, najboljem biznis modelu, zato što da bi neko od 1% vaš klijent, posle godinu dana, on ima cijelu infrastrukturu, od kontakata, sekvenci, ceo sistem je kod vas. I nije lako tako da se ni migrira, ni da se prekine, kao na primjer ChatGPT, pretplata, Netflix, ugasiš, to je to, pređeš na konkurenciju, ovde ti cijel biznis stoji kod vas na, da kažem, na infrastrukturi, kao CRM takođe. Tako je, pa tako je, ali to je zato što ovo nije konsumerski proizvod, jeli, zato i jeste, mislim, takva je situacija, zato što svako ko organizuje biznis po svojoj meri i onda su procesi tog biznisa su u stvari uvek refleksija osobe koje su ih izgradili. To je jako, recimo, zanimljiva činjenica i zato dosta se bavim time kada pričam sa osnivačima firme, da ih pitam čime žele da se bave, jer će im se upravo time firma baviti. Jer ne može firma da se bavi nečim čime oni ne žele da se bave. Koliko je bitno za organizaciju da je vodi lider? Vama je ušao investicija, to jest imali ste investitora, mogli ste staviti neki top management, osnivač da se povuče i da to funkcioniše. Koja je ta razlika i zašto je bitno da osnivač bude taj lider koji vodi firmu? Pazi, kada je osnivač, ajde možda se vratimo prvo malo na definiciju da znamo o čemu pričamo. Jedno je osoba koja otvori biznis i onda, ono što kaže, ima posao da bi imao platu i onda to koristi i onda se zovu biznismenom, ali u stvari rade ono da bi mogli da žive od toga. To su ti takozvani value style biznisi. Biznis koji otvoriš da bi ti imao neku, ono, što kaže, primanje. Value biznisi su biznisi koji se otvaraju da bi pravili vrednost i to je biznis koji će se menjati sve vreme, koji će se transformisati, zato što u svakoj iteraciji će možda biti neki drugi proizvod. Takvi ljudi koji otvaraju takve biznise se zovu founderi, jeli? To su ljudi koji startuju novi biznis da bi napravili i nastavili da razvijaju nešto. Ako je founder napravio biznis koji hoće da razvija, onda se ljudi usklađuju sa idejom foundera i gledaju da vide da li se njihova mišljenja razilaze ili ne razilaze. Tako da kada founder vodi firmu, i taj lični brand je dosta vezan za brand firme, zato što vodi se primerom. Uvek se vodi primerom. Ako founder nešto ne radi, ni ostatak firme to neće raditi. Zato je vrlo bitno za foundera da bude multipraktičan, da bude multidisciplinaran
i da razume da postoji tih možda 6 osnovnih funkcija i da je bitno objasniti ljudima da treba da se pomogne u svih 6 i da svi mogu da rastu nezavisno jedan od drugog u različitim segmentima, da bi se ceo tim napravio da bude jači i ono što kaže da bi mogao više da napravi. Takvi ljudi koji tako prave biznise, to su drugačije vrste biznisa i to su biznisi koji onda kasnije imaju jedan proizvod i na njemu se napravi taj rast i od tog proizvoda krene cela priča o tom biznisu, a onda taj biznis na kraju nastavi da radi neograničeno. Evo, opet da se vratimo Coca-Cola, opet pijem Coca-Cola, ali ono što kaže, ne valja mi. Coca-Cola je jako dobar primjer, oni su počeli sa flašom Coca-Cola koju svi znamo, ali sada da pogledate odakle njima dolazi promet, Coca-Cola je vrlo mali deo njihovog prometa, oni su, znamo i ovde u kojim su sve industrijama, sada imaju i vode po celom svetu, kupuju, to više nije Coca-Cola gazirana tamni napitak. Jesu oni poznati po tome, oni će uvijek to držati kao brend zato što su na tome nastali, to je njihov originalni proizvod koji je finansirao njihov rast. Ali onog momenta kad su oni došli u neki rast, onda su oni došli u tu neku fazu gde jednostavno sad imaju gomilu proizvoda, rade na celom svetu, oni su sada konglomerat, oni investiraju u druge industrije, oni više se ne bave samo time i ko zna gde će i kako će, ono što kaže, da nastave da se razvijaju, zato što biznis je živa stvar koja može nastaviti da se razvija u nedogled. Kako je AI uticao na ovaj biznis model? AI je, kao i sve ostalo, samo drastično ubrzao sve, kao što smo pre 50 godina kad smo izmislili kompjutere, pa kad je došao internet, pa smo došli brže do informacije, sad je došao neki AI koji opet puta X ubrzava sve, ali na kraju krajeva ljudi su oni koji su napravili AI i AI će na kraju da služi ljudima jer ga mi pravimo za sebe, jeli? Neće ljudi AI. Pa nadamo se. Mislim, to je neka totalno druga priča, ali ja ću kažem, ljudi koji razvijaju AI razvijaju da bi pomogli sebi da nešto reše, da nešto urade brže, da nešto urade lakše, jednostavnije ili što god. Što znači da je na kraju krajeva se sve svodi na tu reč, bar po mom mišljenju, na taj experience, ugođaj, doživljaj. Zato ja nekad volim da kažem, i SAS je samo etiketa, XAS je u stvari ono što sve vreme stoji tu, zato što pre 200 godina neko otvorio biznis i imao je rokovnik kao što ti imaš i tu je pisao sve klijente. Onda je sad tu došao neki CRM koji sve to organizuje za tebe, ali to je rokovnik, da se ne lažemo, to je rokovnik, samo je sada sve digitalizovano, sve brže, možeš da sad je na cloudu, možeš da mu pristupiš odakle god hoćeš, ali je suština ista, da onaj koji je pre 200 godina otvorio biznis, on je sve to držao u rokovniku. I zato i CRM izgleda kako izgleda, baš zato što smo ga mi napravili smo ga da nam koristi. Tako da ja kada gledam i AI, to je sada, otvaraju se kompletno nova tehnologija. Kako ste ga vi implementirali u proizvod i s druge strane kako je vama AI pomogao za organizaciju, za poslovanje? Pa jedno i drugo, pazi, koristimo AI da bismo pomogli našim klijentima da brže naprave kompletnu komunikaciju sa svojim klijentima i da bi brže i oni došli do novih klijenata, što znači da šta god im treba da im se generiše ili što god da im se izračuna, u to ubacujemo AI. Ali onda opet sa druge strane naravno imamo naše zaposlene, opet se vraćamo na bitno je jako izraditi sisteme za naše zaposlene da bi naši zaposleni mogli da pomažu našim klijentima brže, tako da mi pravimo i AI sisteme i za unutrašnju upotrebu, što je samo logičan sled događaja, zato što samo koristimo novu tehnologiju da bismo i našim radnicima napravili da im bude lakši posao. Jer mi smo imali recimo framework dugo vremena koji smo baš pričali ljudima tokom onboardinga, da smo mi sve sveli u principu na to da moramo da dejstvujemo na osnovu podataka koje imamo i informacije koje nam klijent pruža. Pazi, to su jedine dve stvari koje uvijek imaš. Podatke koje možeš da pokupiš
i kada pričaš sa svojim klijentima da saznaš šta je njihov idući problem i šta im treba, ako samo pažljivo slušaš. To su samo ono što kaže dve najbitnije stvari koje imaš i koje uvek možeš da nađeš bez novca, klasičan gerila, bootstrapped metod, ono što kaže to možda iskopaš. Kada imaš to, 2 koraka su automatizuj sve što se ponavlja i dodaj ljudski dodir samo tamo gde je potrebno da napraviš pozitivan rezultat. I zadnji korak, vrati se na početak, iteriraj. Iteracija. Vraći se na početak i opet slušaj korisnika, opet gledaj podatke i opet isto. I to je u principu playbook koji sam ja pričao svakom zaposlenom, prvih 100 zaposlenih koji su došli u firmu, svi su videli slajd na kom su ta 4 koraka gde smo im objašnjavali tako mi pristupamo da bismo ubrzali našu firmu. Ja znam da si me pitao za AI, ali AI je na kraju krajeva samo nova alatka koju mi koristimo, tehnologija, možda će to biti virtualni agent, možda ćemo ih gledati kao ljude, ali to je na kraju krajeva nešto što je u našoj funkciji da se mi ubrzamo i da ja sutra dajem više vrednosti ovom svetu ili da, što neki kažu, da prave više para. Nije to poenta. Poenta da se napravi nešto bolje, da se ubrza i onda slučajno ti koji stvarno nešto ubrzaju ljudima, oni na kraju zarade zato što je gomila ljudi došlo tu da se ubrza. I onda, novac je čak tu, nije najbitnija stvar, to je posledice. A gde vidiš budućnost sad i SaaS biznis modela, šta su trendovi, video si ovo izjavu direktora Microsofta Satya Nadelle, gde je rekao da će SaaS polako preuzeti, to jest AI agenti da će polako preuzimati taj, da kažem, SaaS model. Ja se sa time slažem, znam da hoće, ali isto tako razumijem da su to dve vrlo različite stvari. Jedna je poslovni model, a druga je tehnologija koju koristimo. Ja i kada zaposlim čoveka i kada ga dovedem u firmu, zamisli on je na pretplati. Zamisli on došao čovek po platu svakog meseca. On je na pretplati. To jest, ja njega plaćam mesečno, tako? Što znači da li plaćam čoveka ili plaćam nekog virtualnog agenta, ja znam da ću ja plaćati neku pretplatu, svakako. To je to. Sad, koju ćeš mu etiketu zalepiti, to je mnogo manje bitno, mnogo je bitnije da mi kada izračunamo da vidimo da li je ulaz i izlaz, ono što kaže da li u plusu ili u minusu. A baš i to jeste poenta i AI-a i kompjutera i clouda da su svi gledali da smanje troškove, da smanje frikciju, da bismo više uradili većom brzinom sa manje troškova. Zato smo izmislili kompjutere, zato smo izmislili internet i sve ostalo. Tako da smo došli evo sad i do AI-a, što je isto jedna epohalna stvar, biće tu svakakvih čudesa, verovatno će da ono što kaže gomila tih funkcija će biti ne ljudi, funkcija. Ljudi će uvek naći šta ljudi mogu da rade, zato što evo i ovaj framework što sam ti rekao će raditi i u AI-u. Samo što će nam AI raditi one stvari gde nam čovek ne treba, a onda ćemo čoveka tačno da stavimo tamo gde je samo čovek potreban, gde kompjuter nešto ne može da uradi. Jer AI na kraju krajeva je kompjuter, jeli? Da. Sad, upoznao si se sa domaćim ekosistemom, startup ekosistemom, kako ti se čini situacija kad pričamo o Srbiji? Vrlo je zanimljiva. Šta ti je zanimljivo? Pazi, ja sam otišao 2005. iz Srbije i onda smo se bavili razvijanjem te firme. Ja sam dolazio kao klasičan gastarbajter, 1-2 nedelje godišnje i onda je bilo tu par godina kad jednostavno nisam mogao da dođem, samo zato što mi je firma rasla toliko brzo da jednostavno za 2 nedelje se firma toliko promeni da je neprepoznatljiva. Novi ljudi su došli, nove funkcije su otvorene, drugi ljudi rade druge stvari, sad treba povatiti to. Tako da bile su 2 godine kada jednostavno uopšte nisam dolazio u Srbiju, samo zato što je firma krenula onako uzlaznom putanjom. Ali sam dolazio stalno jer mi je cela porodica ovde, ja sam jedini dobio na lutriji zelenu kartu i ja sam sam otišao tamo, tako da dolazim ovde često i onda sam, kad je udario COVID, kada su firme prešle malo na taj remote režim rada, kada su svi razbežali i po Americi i po svetu, kad nije više bilo bitno odakle se radi, onda sam ja počeo i kod ženinih da idemo češće, a i ovde da dolazimo češće i onda prvo sam, što kaže, trošio moje vreme tako što se viđao sa drugarima, familijom i sve to, a onda sam posle počeo da
da gledam, da čitam, da vidim uopšte ono šta se dešava ovde lokalno i onda pričao sam ti, naleteo sam na komšiju Dragana Varagića sa kojim sam sarađivao 2001. druge, kao deo jednog tima u Novom Sadu smo radili neki projekat za njega, tako da sam ga znao od pre 20 godina i smo se videli na ulici i dogovorili se da odemo popijemo kafu i onda on me ono što kaže povezao sa nekim ljudima, ti neki ljudi me povezali s nekim ljudima i ti neki ljudi me povezali s tobom beše. Eto ti, to ti to, znaš, i onda u fazonu počeo sam samo da pitam ljude čime se bave, znaš, sve mi je to jako zanimljivo, a da se vrati na odgovor na pitanje u Srbije, potencijal na svakom koraku, gde god, koji god kamen pomerim, ispod se krije 130 prilika gde bismo nešto mogli da uradimo. Ja razumem da ovo malo tržište, ja razumem da i investitori se ne obraćaju pažnju na ovo tržište samo zato što je malo i zato nije poenta praviti proizvod koji je samo za ovo tržište. Ali ovo tržište je vrlo plodno tlo da se napravi globalan biznis koji će možda krenuti iz Srbije, možda će imati delove u Srbiji, možda da bi bio globalan biznis mora da ima delove svuda, ali može da krene iz Srbije, zato što Srbija stvarno ima talentovanih ljudi, jako puno talentovanih ljudi ima, potencijala ovde ima, dosta fundamentalnih tih servisa i čudesa fali da bi mogao malo sistem da se ubrza, kao recimo founderi ili ti ljudi koji startuju firme. Ja kada pričam sa ljudima ovde ne postoji u Srbiji brz sistem da ja startujem sada biznis i da počnem da pravim pare preko sajta, da ne moram sad da otvorim neke prodavnice. Tamo je to sve rešeno, $50 ovde, $20 ovde i za 2 dana vi možete staviti sajt, da ljudi ostavljaju kreditne kartice i da tebi stiže novac na tvoj račun za to što ti radiš. Toga recimo ovde nema. Takvih stvari, neke stvari koje su fundamentalne i koje pomažu firmama da brže krenu i da brže postave sistem tako da mogu da dođu da vraćamo se opet do prometa. Jer promet je ono što pravi biznis, proizvod ne pravi biznis. Ja ljudima uvek govorim, odličan primjer ti je dropshipping, ne postoji proizvod. Bitno je samo da ti skontaš sve ostalo. Marketing, prodaja, podrška i da ti znaš kako da uradiš operaciju i uslugu toga što ti u stvari slučajno prodaješ. Dropshipping je savršen primjer da ti jednostavno ne moraš da imaš proizvod. Okreneš se, kupiš nešto, prodaješ ga skuplje, ti ne moraš da ga napraviš. Ali uvek u svakom biznisu moraš da radiš marketing, prodaju, podršku, pravo, financije. Što to ne dostaje startupima, da kažem, u Srbiji da osvoje, da kažem, tržište svetsko, da postane unicorn? Rekli smo ima talentovanih ljudi, šta je to, ekosistem? Ne fali nam puno uopšte, ali stvarno nam ne fali puno. Pazi, ovde svi pričaju engleski jezik, svi razumeju engleski jezik. Ja sam komplet programiranje i pravljenje sajtova iz Srbije naučio preko interneta. Ovde ja bih rekao da čak ne fali ni investitora, fali više operativnog znanja kako da se dođe do profita, da to bude zdrav profit dugometražni. Ključna reč dugometražni. Imam osjećaj da nam fali nam malo tog, ono što kaže, ajde da podbodemo zastavu na nešto što je jako daleko, pa da onda usklađujemo sve naše akcije prema toj zastavi koja je jako daleko, a da znamo da je to strategija ka tome, a ne da se bavimo šta ćemo da uradimo recimo samo danas, sutra, preksutra. I da kako da dođemo do investitora, da ne razmišljamo u prvoj fazi opšte o zaradi, dosta ljudi se fokusira upravo na to. Mi imamo ideju, mi ćemo da krenemo, ali nama treba investitor, kad pitaš to kako ćete zarađivati, nemamo biznis model i onda se preskače ta faza. Pa to je problem u tom kako se prevodi alignment, to je usklađivanje interesa, jeli? Ja ljudima pokušavam da objasnim šta je investitor, svi smo mi investitori, vrlo je lako razaznati koji je ugao gledanja investitora. Samo stavi kapicu, idem u banku da stavim pare na oročenu štednju i odmah ćeš vidjeti šta znači biti investitor. Odmah. Ne zanima me da li su zelene ili crvene stolice u banci, zanima me koliko brzo i koliko para ćeš ti meni da vratiš. Tačka, kraj priče. Ako se mali biznis pojavi ispred investitora i pričamo o tome šta je napravio,
a ne šta će da uradi, oni šalju pogrešnu poruku investitoru. Oni se uopšte ne obraćaju na pravu adresu. To je priča koja ide klijentu. Vidite šta smo do sad uradili, vi biste trebali da budete naš idući klijent zato što imamo ovo iskustvo. Investitoru vi morate da mu dokažete da ćete vi njegov novac da vratite. Kao što ti kad uđeš u banku ne baviš se time da li će banka da ti vrati novac ili neće. Ti već računaš da će oni da vrate novac zato što ti daju tačno tu uslugu oročena štednja na toliko sa tim procentom. Da bi investitor ušao u tu banku da da pare na oročenu štednju, on mora da ima definiciju sigurnosti u toj instituciji da će ona njemu da vrati pare. Što znači da ako ja idem i tražim investitora, ja moram njemu da objasnim šta će on da dobije i kada, a ne šta se ja napravio. Njemu je to bitno da bi on znao da li će to da ima prođu, a opet se vraćamo na onu priču, pravi investitor koji tebi treba je investitor koji je već u tvojoj industriji, koji je već u tvom biznisu. On kada čuje šta si ti počeo da praviš, on već zna da li to ima prođu ili nema. Nije uopšte poenta u proizvodu. Poenta je u tome da se organizuje biznis. Jer biznis treba da donosi novac, a treba da donosi novac i sutra i preksutra, a preksutra će možda neki proizvod da bude totalno drugi. A ako je biznis dobro organizovan, strateški, na dugometražno, da uvek može da proizvodi neku novu vrednost i da daje i deoničarima i radnicima i svima ono što kaže da im vraća neku vrednost, to je biznis koji opstaje i to su biznisi u koje investitori ulažu. Tako da, ja bih čak rekao, dosta ljudi ovde možda malo gleda u pogrešnom smeru. Ja bih više volao da ima više ljudi kao što su mi. Batali investitore. Gledaj ti da rešiš probleme svoje firme i da je namestiš za rast, da imaš sve te kanale što smo pričali, direktna prodaja, da imaš kanalnu prodaju, da oba kanalna... To opet pored programera, kad pogledamo startupe, većina osnivača su programeri, i mi smo koji bili. Kad kažu marketing, pa to gledaju malo... Zaborave da marketing ima puno programiranja. Samo treba se fokusirati na to. Marketing nije samo kreativni deo i content kreacija, tu ima mnogo metrika i gledanja metrika, big data, podataka, filtriranja, čuda. Programer može da bude kao u zabavištu deceniju jednu celu, samo da mu daš marketinške podatke, da se igra. Tako da programeri koji ne pristupe tome na pravi način, oni gledaju marketing kao nešto što im je vrlo strano, umesto da nađu sličnost između svoje role i marketinške role i onda da oni rade taj deo, a da onda možda eventualno outsourcuju deo koji ne rade. Ja ne znam da li sam pomenuo sada 2015. prva osoba marketing tima je bila content kreator. Jer tačno to i jeste bilo ono što je nama falilo, mi smo programeri, mi smo znali da uradimo persone, da uradimo segmentaciju, ali smo škripali malo ono što kaže da budemo slatkorečivi, da pišemo, nismo imali vremena da radimo te user case studies i sve ostalo. Što znači prvi čovek kog smo mi doveli u marketing rolu nije bio šef marketinga pa da nam pravi ceo marketing, nego smo doveli content kreatora da radi tačno onaj deo koji mi nismo znali da radimo, jer smo programeri. Prodaja je ista stvar. Nismo se bavili prodajom, čekali smo njih da dođu i onda smo stavljali šeširče edukacija i gledali smo da im pomognemo samo da koriste našu aplikaciju. Nismo se bavili da li će da ostave novac ili ne. Što znači da smo, a svaki programer ima funkciju podrške. Kada daš nekome svoj kod, kako god da te platio, ti moraš to da podržaš, moraš mu objasniš kako ga pokrene ili bilo šta. Svaki programer radi podršku, samo što je možda ne vidi. Hoću kažem, podrška je tu. Unutar biznisa postoji taj mišić podrške koju u stvari svaki founder i svaki zaposleni radi ako priča sa klijentima. Tako da, kada je founder, kao mi što smo bili iz te neke programerske priče, i prodaja isto može malo da se svede, ono što kaže, na tehnički deo, jer smo mi onda počeli, odmah smo mi ušli u tu fazu definisanja tih partnerskih programa, da bi partner mogao da dođe da počne da prodaje ili kao reseller ili kao referrer, ali smo mi tome pristupili programerski i gledali smo da im odmah napravimo te sisteme da oni to imaju, a da oni to mogu da rade sami, da ne moraju da pričaju s nama.
Pazi, čisto programerska priča. Svaki programer je u fazonu bežim od prodaje da ne bi morao se bavim ljudima. Mi smo tako počeli, ali onda kada nam dolaze klijenti, onda mi možemo da postanemo vođe prodaje, a da dovodimo prave profesionalne prodavce koji će da idu da prodaju, a da se mi bavimo metrikama i podacima i da gledamo da li brod plovi u pravom pravcu. Umesto da ja hvatam telefon i da ja zovem klijente. Naravno, radili smo i to kada treba, ali hoću da kažem, nije nam to nikada bila preokupacija, nismo se mi bavili prodajom, mi smo se bavili organizacijom prodaje, jer je mnogo bitnije da sistem funkcioniše uvek i to sam objašnjavao ljudima baš u tom kontekstu da li firma treba da bude founder led ili ne. Kada se founder izmakne, šta se onda dešava? Da li se sistem urušava komplet ili sistem ostaje da funkcioniše i da nastavlja da privređuje čak i kada founder nije tu? A tu onda prelazimo u tu temu buyout, što vidim da je isto dosta nedefinisan termin u Srbiji, da u Srbiji ljudi pričaju o tome da hoće investitor, ali u stvari hoće da prodaju firmu, što je buyout. To je akvizicija, to je totalno druga persona dolazi sa, onda ne tražiš investitora, onda tražiš čoveka koji hoće da kupi nešto. To nije investitor. To je kao ti kažeš, hoću kupim novi telefon da bi sutra mogao da pravim bolje dilove sa svojim, ono što kaže, biznisom. Ti si to kupio zato što ti treba da ubaciš negde u svoju priču, a nije to tebi investicija u klasičnom smislu, ja sam sad dao pare, sad ću da dobijem pare zato što sam ovo dao. Tako da ako se gleda buyout, onda je to totalno druga priča, zato što onda neko drugi kupuje tu firmu i onda tu firmu pakuje unutar svojih resursa, kao što ti spakuješ telefon u džep da bi vodio svoj biznis, jeli? I onda ta firma jednostavno postaje resurs nekog drugoga, taj founder kada se izmakne, da li će ovo sve da se raspadne ili ne, to je poenta da li je firma napravljena kako treba i da li je napravljena na zdravim osnovama da raste. I meni je to uvek bar bilo vrlo bitno da firma je sastavljena od resursa, a resursi su ljudi. I zato je vrlo bilo bitno da prvi dan, kada pričamo sa zaposlenima, da im jednostavno objasnimo kako se mi ponašamo prvo i osnovno i kako ćemo se mi ponašati prema njima, da oni vide da oni stvarno mogu da imaju neki benefit od toga, da oni stvarno ako sede i rade sa nama da će i naučiti nešto, a i da će početi da rade nešto što nisu bili svesni. Ni ja nisam bio svesan 2005. čime ću se sve baviti kad sam otišao tamo. Pogledaj šta taj razvojni put i svoju karijeru i s druge strane rast firme od nekoliko zaposlenih do 3 milijarde. Koje su to najskuplje lekcije koje ste naučili? Verujem da je tu bilo mnogo. Pa znaš šta, zanimljivo je, druge su lekcije u zavisnosti od toga kada pogledaš. Recimo u poslednje vreme imam neki osjećaj, ono što kažem, malo patim za izgubljenim prilikama. Znaš, i onda pogledam u rikverici i kažem, je li to dobra stvar da smo mi tek 2015. napravili sales team ili loša stvar? Zamisli smo napravili 2009. Gde bismo onda bili? Znaš, jeste ovo super priča, jesmo mi sve to uradili bootstrapped i mi nismo, ono što kaže, tražili investicije, ali smo mogli umesto idućeg programera da zaposlimo jednog u prodaju ili dvojicu u prodaju još 2011. Niko nam nije branio, a mi možda to nismo znali tada. Tako da, najveće greške koje smo imali su u stvari bile neznanje. Što mi u stvari nismo znali šta bi mi sve mogli da radimo u tom periodu firme da bismo je pravilno razvili i strukturirali. Mi smo to radili sporije, bilo je organski i bilo je dobro iz tih razloga što nismo... Sporije i sigurnije. Tako je, sigurnije, ono što kaže na tenane, što bi naši rekli, jeli? Radili smo to sporije, ali to ne znači da smo radili sve korake na pravi način na koji bi možda bio idealan, da i dalje bude stabilno, a da raste još više. Ali to je ono svaki general posle bitke, mislim, uvijek će se pitati, kao i kad su mi izvukli preko lutrije, mogu sam da ne odem u Ameriku, onda bi se uvijek pitao šta je bilo da sam otišao, a sad se uvijek pitam šta je bilo da sam ostao. Pravi bi sajtova. Pa ko zna šta bi radi? Sa Varagićem. Sigurno. To je to.
Od koga si najviše učio? Jesi to knjige, edukacije, ljudi, saradnici, kad pričamo o biznisu? Znaš šta, ja gledam da učim od svih, od svakoga može nešto da se nauči, ali ovo možda zvuči bez veze, ali stvarno od svakoga može da se nauči. Evo dobar primjer, pre 2 dana sam u 12:30 uveče, zato što je u Srbiji 12:30, kad je u Americi skoro 6 popodne, bio sam u toj sesiji za te Future Founders fondacija koja pomaže mladima iz srednje škole, 16-17 godina, momci i devojke koji hoće da startuju biznis. I onda oni dođu u tu organizaciju koja im pomogne da organizuju to, da naprave taj deck njihov, da predstave to. I onda odem tamo ja da njima pomognem, naravno, jer to i jeste poenta, da njima pomognemo da razumeju šta je biznis, kako da se ponašaju, kako svet funkcioniše i tako dalje. Ali svašta ja tu naučim od njih. Slušam ih šta pričaju, znaš kako šta je njima bitno, kako oni gledaju na te stvari. Meni je to bitnije da ja, što kaže, to naučim, meni je to draže nego bilo šta drugo. A gledam uvijek da povezujem stvari. To je to što pričam programerima. Ako si nešto radio za programiranje, a to isto može se radi u marketingu, radi ga i tamo. Mislim, može da se nađe dodirna tačka. Ono što kaže, nađi sličnost, ne razlike. Mnogo će ti biti lakše. Zato što ako nađem sličnost, onda mogu da proverim da li se neka metodologija ili pristup iz ovoga može da se primeni ovde. Ako vidim da je primenljivo, onda samo polivaš kerozinom. Da bude još bolje. A koje su knjige ostavile uticaj na tebe? Biznis, lični razvoj? Ima i puno. Jedna stvar koju sam vrlo rano u Americi naučio od Jasona i na tome sam mu večer zahvalan, kad sam ulazio u njegovu kancelariju, on je uvijek imao 4-5 knjiga na stolu. I vidio sam da se često menjaju. Ja gledam, rekao, nema šanse da je to pročitao. I ja ga pitam, rekao, šta radiš sa tim knjigama? I on kaže, ovo su knjige sa Amazona, $10, kaže, ja ih uzem i prelistam ih malo i kaže, ako nađem dobar paragraf koji mi otvori neku ideju, to je najbolje potrošen novac. Kad sam ja počeo pravim biblioteku u suncu, rekao, aha, znači tako, dobro. Pa nije nego da uzmeš naš knjigu i ono brzo potezno, znaš, vidiš kako se zove, naslove, znaš, vidiš da li te nešto interesuje u tom momentu, zagledaš se, toliko puta se desilo da izvučeš tako neku, ono što kaže, zlata vrednu informaciju, da je to čudo. A naravno imali smo recimo knjige koje smo kupovali da damo svim programerima. Šta ste im tada kupovali? To je bile sad ću ispaliti nešto, iz koje oblasti? Prodaja, biznis? Ne, programerima smo davali kako da naprave jednostavne aplikacije. Bilo je nešto Why Simple Matters ili tako nešto je bilo, neka knjiga koja u fazonu objašnjavala da moraš da nije svako programer, nego da moraš napraviš interfejs da ga svako razume, jeli. Pa smo onda, kad smo imali ove podršku i ove success menadžere, kada smo počeli da pravimo customer journey mapping, ne znam koliko znaju ljudi o tome, to je kada se jednostavno raščlani kako klijent vrši interakciju sa firmom. I onda se to podeli po etapama i onda posebno se gleda kad klijent još ne zna za našu firmu, kako da zna uopšte za našu firmu, tu upada marketing, pa kad zna za našu firmu, pre nego što postane klijent, tu upada prodaja, kad postane klijent, onda upada podrška i tako dalje. Ali to je sve svedeno, vrlo lepo je napravljeno zato što može hronološki da se prati klijent kroz putovanje kroz firmu, jer on može i da izađe iz firme, ono što kaže da ti više ne bude klijent i da ode da radi nešto drugo pa se vrati za 5 godina, što znači da postoji ta faza reaktivacije, kako se vraćaju klijenti koji su davno otišli. Zato je bitan taj customer journey, što kažu. I onda smo gledali smo da pokrijemo sve tačke da bi jednostavno sve išlo sa što manje frikcije, jeli? Jel ima smisla? Da. I onda smo, recimo, kada smo počeli da objašnjavamo ljudima u firmi na veliko, da kako to treba da izgleda, mi smo recimo kupili knjigu koja se zove Customer Journey Mapping, koja ima 200 strana i koja ima, ne znam ja, koje sve firme opisano kako izgleda njihov customer journey. I mi smo to podelili po našoj firmi da bi oni razumeli
kako uopšte firme gledaju na klijenta i kako uopšte gledamo kada šta treba da se uključi, koji tim, kako funkcionišemo kada klijent dođe, kad je advokat firme. Znaš šta su advocates? To ti kada... Ljudi koji preporučuju ili... Tako je, to su ljudi koji su, ono što kaže... najverniji fanovi. Tako je, najverniji fanovi koji pričaju o tvojoj firmi, tako je. To su promoteri, čisti promoteri firme. Mi smo recimo imali kompletan projekat gde smo se fokusirali samo na klijente koji su at risk, znači klijente koji su detraktori, to jest ljude kojima se ne sviđa usluga, da vidimo šta treba popravimo, a onda smo imali posebnu funkciju koja se bavila samo promoterima, da vidimo kako možemo da uradimo amplifikaciju te poruke. Da se još više raširi. A kad ste pričali s ljudima koji, da kažem, nisu zadovoljni, šta ste tu naučili iz tog procesa? Tu su vredne lekcije. Naučili smo gde škripi, gde ne valjamo i šta treba se popravi, šta možemo da ubrzamo, šta možemo da optimizujemo i koje tačke frikcije možemo da izvučemo jednostavno iz jednačine. Kada oni dođu i kažu da im nešto, da oni nešto ne mogu da urade, da naša platforma to ili naša usluga to ne podržava, vrlo je bitno da se to negde utefteri i da se prati koliko nam je ljudi to reklo da bi možda mogli to sutra da razvijemo, jeli? To je samo ono što kaže jedan mali primer. Onda kada dođu i kažu da im nešto škripi iz domena servisa tipa ja vas zovem, vi se ne javljate, on je očekivao brže da se javimo, onda može da se uđe u taj ceo slučaj da se vidi tačno kako je klijent išao kroz našu firmu. Sad se opet vraćamo na customer journey, zato je to bilo toliko bitno, da kada se uradi analiza, da znamo tačno šta se desilo sa klijentom, odmah se vidi 3 do 5 stvari gde smo mi mogli, ono što kaže, malo da podmažemo, a nismo podmazali. I onda se kao na dlanu vidi koje procese možemo da uskladimo i da ih poboljšamo, ubrzamo, da jednostavno sutra, opet se vraćam da popravljamo, da se sutra ne bismo bavili istim problemom. Odlična poruka. Za kraj, šta bi poručio osnivačima startupa iz Srbije, osnivačima biznisa, ljudima koji žele da pokrenu nešto, a imaju ambicije da osvoji ceo svet? Samo udri. Bez zezanja. Imamo sve resurse koji su nam potrebni, investitori nam apsolutno nisu potrebni da bi se zavrtela priča. Investitori dolaze kasnije, nemojte se bavite njima, bavite se prometom i da napravite dobar sistem u kom su vaši radnici i vaši klijenti srećni. Kada to imate i kada razumete dobro svoj biznis i metrike svog biznisa, onda ćete znati da vam treba investitor. Ili možda vam i nije treba. Odlična poruka, pravi smer. Miloše, hvala ti što si bio gost Biznis Priča. Hvala tebi što si mi pozvao. Super. A mi se vidimo na najvećoj biznis konferenciji 2. i 3. april 25. godine. Imate 50 € popusta po karti, link se nalazi u opisu ovog podcasta. Vidimo se.